Mičko, dođe vamo Mičko. O, oh, bacio ga je. Nije hteo da je nas. Šta je bilo Mičko, zašto si ostavio štab? A mi smo hteli da se igramo. Ali on nije hteo. Deco mehurići, dođite, deco. Dođite mehurići. Polako, samo polako. Pažljivo. Leptirići i mehurići, ajde. Ajde leptirići, počeli su mehurići. Evo stiglo novo društvo, Nado. Tigo i Boža. O, celo društvo je tu. Tirice odjurile, a? Gde ste odletele? Na ljuljašku. O, stigo Čiča. Kad je već druga priča. Ovo je ozbiljna sad priča.